istersin Dobro? Dobro sam, malo sam nogu u domu, a sad se vratim. Super, sam polako. Mnogo se brineš o meni. Da tebe nije bila, bila bi u bolnici. Ja bi za ovakvu ljepotu sve učinio. Ljubav moja. Molim? Džela, ja tebe puno volim. Prijatelj. Ej, stigao sam. Da, šta ovo dvoje izvodi? Muhamede, ništa ne izvodim. Dobro, dobro, šta se pjenite? Ko da ste se deterdžente najeli. Dobro, ušutite više, hajde idem. Završena, hajmo sina te svaće. Hej, ti, šta radiš ovdje? Ne znaš da igraš. Možda si upala u tim, ali nisi upala naše prijateljstvo. Ne znam, možda bi trebala da predstavim trenirati. Ako ona kaže, to ne mora značiti da je istina. Ti stvarno dobro igraš i možeš da nastaviš. Ćao. Kako je Džela? Ma šta tebe briga, ko si ti? Hajde, dobro je. Što je kako pričaš, Tanja? Nema veze, hajde. Nije bilo u redu kako ste se prema njima ponašali. Pa to je bilo bez veze. Meni se čak i jedna od njih sviđa. Pa ti to ozbilj. Ajme. Pa eto, pravo su. Okej, hajmo im se izviniti. Izvini. Ok, smo se pomirili i sad idemo kod Džele u posjetu. Super, idemo.